Krmačo, nisu šaragam, ajde. Vreme ti, ajde Krmačo. Problema. Ajde Krmačo, šarage. Ajde! Veruj mi da se ne kažnjava ulazak u hotel, sad bi otišla u hotel. Ajde Krmačo, i ovako si debela, možeš kroz zatakoj. Idem da pijem kafu i da slušam tvoju raspravu. Ajde, čekaj da Filip pušta da ti izveđa pa da plaćeš. Ne. Ajde, u šarage. Filip mi se izvinio ako nisi upoznat. Jesi, izvinio ću se, dvodan ću ti opet da ću kurveti. Nema veze, i tebi će tvoj. Ajde. Kakve veze, na istom smo. Nismo na istom. Ti si ona kurvetina podružna. Ja kurvetina, ti prostitutka. Šta je gore? Šta je gore? Polila je kravo jedna usana. Džiber jedan debilni. A ti kurvetina, ajde marš. Ma samo dobro, imaš samo dobro grupe. Možeš i mene da poliješ, spremna sam za to. Neću, dovoljno su ti spolivali bivši sadaš. Zove te. Ide do sedlja da jedi smo dubioze i jede i plače. Nećeš gore. Da, puljačo. Prostitutka. Ajde, vreme ti je za kapuljačo. Vreme je za kapuljaču. Nabijem ti mamu džibersku na kurac, baš.